Dobro jutro, još jedno vi pratite Jutro Plus. Nastavljamo dalje sa našim programom, a naredne vesti možete pogledati na našem programu tačno u pola 12. Sada ćemo pogledati jedan interesantan intervju. Tako je, naša televizija je dobila pravu ekskluzivu. Jedan od trojice najuspešnijih srpskih tenisera, jedan novi boravio na Koponiku, a sve u cilju boljih fizičkih priprema za predstojeću sezonu. Društvo mu je pravila njegova devojka Sunčica Travica i sada već sigurno znate o kome se radi. Naravno, u pitanju je Viktor Trojicki, koji je samo za Svet Plus otkrio detalje svojih planova za narednu godinu. Da se naši slavni sportisti pripremaju za predstojeću sezonu u Barnetovom mom društvu. Sjajni teniser Viktor Trojicki. Ćao, Viktore. Ćao, ćao. Otko ti ovde na Koponiku? Pa, došao sam na 7 dana ovde na bazične pripreme i za sada dobro ide, tako da imam još 2 dana i nadam se da ću izdržati. Da, evo, nećemo te puno zadržavati. Ajde malo da sumiramo 2012. godinu. Da li si zadovoljan i kakvi su naravno planovi za 2013. Pa iskreno, po meni mogla je biti mnogo bolja ova godina. Mislim da u poslednjih par godina ovo mi je najslabija sezona i imao sam uspona i dosta padova, tako da želeo bih da u 2013. onako budem konstantniji i da se vratim u prvih 20 i nadam se da ću to uspeti. Da. Kako izgledaju pripreme vrhunskog sportiste? Jer si stigao da se odmoriš malo ili si krenuo odmah sa radom? Da, pa evo, imao sam 2 nedelje, sam imao pauzu, to mi je skoro jedini odmor tokom godine, tako da sam iskoristio te 2 nedelje da se potpuno odmorim od svega, od putovanja i od tenisa, tako da krenuli smo sa bazičnim pripremama ovde na Koponiku i to je maltene najteži period u toku godine, ja stvarno puno se radi, imam po 3-4 treninga dnevno, tako da pokušavam da se što bolje spremim za sledeću godinu i predstoji mi još 3 nedelje ovakvog tempa. A slušajući sada Viktora, dolazim do zaključka da su pripreme jako bitne za vrhunskog sportistu i uopšte za njegovu karijeru. Naravno, za svaku sportistu pripreme su najvažnije. Što se bolje spremim, to više mogu da uradim u toku sezone i da verujem svom telu, znači da budem bez povreda, što je najvažnije za svakog sportistu, tako da eto, nadam se da ću se dobro spremiti i da ću igrati dobro. Jel hoćeš da pokažeš našim gledacima na kojim to spravama ovde radiš? Pa na svim, mislim, to sam možda da pitam od trenera. Da. Trener se zagledao, nešto piše, ali možemo da, mi smo ga našli na traci, si na traci bio kad smo došli? Da, to je zagrevanje, čisto zagrevanje, ali u principu radimo svaku grupu mišića i naravno i trčanje svaki dan, tako da nema nekog izostavljanja. Da, šta je ovo najviše što ti nedostajalo u 2012. da bi imao eventualno bolji rezultat? Glava je mnogo bitna kod vas. Naravno. U tenisu je veoma bitna psihička snaga. Čim nestane malo samopouzdanja, odmah igrač počinje, ne veruje u sebe i ne ide baš najbolje na terenu. Ja mislim da, eto, desilo mi se u par meča gde sam imao dobijene mečeve, izgubio sam i onda, eto, imao sam male padove u igri i jednostavno to je važno, da se drži jedna konstantna i da se igra dobro tokom cijele godine. Neki tvoji ciljevi za 2013. ima nešto što si onako rešio da 100% ostvariš kada je tenis u pitanju? I da se mi kao gledalci manje nerviramo dok te gledamo. Pa voleo bih, eto, prvi cilj mi je da se vratim u prvih 20, pa potom glavni cilj mi je da uđem u prvih 10 na svetu. Bio sam 12. prošle godine i veoma blizu tog ostvarenja, da se nađe među prvih 10, ali eto, nisam uspio, tako da se nadam da ću ove godine, odnosno sledeće godine, uspeti u tom. Želimo ti da se ostvarite. Da, i samo za sve gledalce Svet Plus, ovako jedna čestitka novogodišnja za novu godinu, može. Naravno, svim gledalcima Svet Plusa želim srećnu novu godinu od Viktora.